Baci jedan. Ne. Eno ga opet onaj lik dole. Da. Jebote, bog. Ne mogu, nemam helmet, to me jebe. Čić do. Sišao. Ako te počnu pučiti, beži od mene. Idi rešavaj. Ma kako sam se digao, tako me svalio, nisam stigao da naciljam. Dobro se, hvala Bogu, završava za ono. Normalno. Sad ti dođi vam. Kurac, mi dođemo, ovaj će mene završiti. Neć. Au. Ajde. Ajde. Kurac, i meni će ubiti zonu. Sad da vidiš. Evo ga. Restricting. Onda. Pio ovo govno. Bacaj smo brzo. Bacam bombe njima, a smoke. Čuj, ti sa desno. Jedan manje. To je jedan. To je drugi. Je treći. Ne znam. Znam Bogu mi. Ovi će doći s brda nekud. Helmet. Nijedan nema. Evo ga. Gledaj se samo malo. Čekaj. Gdje je moj kolega? Kolega je negdje u zoni. Ovaj je mrtav. Sloni se, pusti ga da dođe u zonu. Stojam. Ja helmeta nemam. To me jebe, zato ne sam da izvirim ni sekunde. Jel ga vidiš igde? On ima snajper negdje. Ja sam ovog zapalio. Ne vidim ga, Simo, krv, ti jebem nigdje. Ni ja, ali vidim zonu. Vidim i ja. Gdje? Kraj bre, reši, mamu vam jebem. Tako je. A smo ovo odigrali junački, ja 3 kila na kraju. Bravo. Koliko imaš kilo? Bravo. I onaj, to je prvi, sad smo po 3 imali, čekaj da snimimo ovo.